Dobra muzika, dobre vrednosti i pre svega istrajnost u svom ukusu i svom putu. Ksenija Mijatović sa nama u studiju emisije za Beograd. Dobrodošla, Ksenija. Aleksandra, hvala lepo, bolje te našli. Ja verujem da će da ljudi pomisle da sam se ja pretplatila na tvoju emisiju, zapravo uopšte na druženje sa vama. Da. Ali hvala ti na pozivu, volim da dođem u tvoju emisiju uvek. Hvala tebi što si došla i sad da ću da zloupotrebi malo ovaj trenutak, ali kada si ušla u studiju, onako sa osmehom smo se pozdravili, ja sam ti rekla potreban mi je zagrljaj, hajde da se zagrljamo. Koliko je zapravo taj zagrljaj lekovit kroz sve ovo što sada radiš i izučavaš i proučavaš? Šta si nam učila o zagrljaju? Ono što mogu da ti kažem pre nego što krenemo malo dublje u neku priču o tome jeste da prvi utisak koji nosim posle evo 3 godine intenzivno rada na sebi i sa drugim ljudima jeste da ljudima je zaista objektivno lakše u nekoj svojoj životnoj situaciji samom svesti da i neko drugi kroz nešto slično je prošao ili prolazi. I taj moment kada ljudi spoznaju da nisu usamljeni u nekoj svojoj životnoj situaciji koja nije prijatna, jer najčešće su to razlozi zbog kojih se okrenemo nekoj vrsti pomoći. To je onako light motiv mog rada sa ljudima. Dakle, to je taj neki prvi korak koji stvarno je jasan od samog starta. I sada zaista mogu dobro da razumem sve ono čemu smo se nekada smejali, a to su neke grupe podrške razne na ovaj ili onaj način. Ja govorim o light stvarima, dakle ja ne govorim zaista o onim kriznim životnim situacijama koje su zaista tragične u punom smislu te reči, znamo šta to znači, nego govorim o podršci čak i onih stvari koje se kod nas, da kažem, na neki način su u onom delu koji se zove pozitivna psihologija, a to je rad na nekim zdravim kapacitetima, kako da unapredimo kvalitet svog života, da li to objektivno možemo, šta možemo da uradimo sa sopstvenim veštinama, kako da otkrijemo neke nove talente. Znači, i taj deo, ali isto tako, Aleksandra, i ovaj deo, a to su ono što zovemo boli. I kada ljudi vide i dođu u kontakt sa tim, da i drugi ljudi iste stvari žive kao i oni. Da, nekako je lakše. Lakše. I to je zaista taj zagrljaj, zapravo ima jedno dublje značenje. Taj zagrljaj nije samo, to je divno, ima jedan divan čovek iz Novog Sada, inače jedan od moja 3 mentora sa kojima radim, zove se Zoran Grujičić i on je jako lepo rekao, to se zove kreativna empatija. To nije ona empatija u kojoj vi se udubljujete, tako je, udubljujete se u nečiju tugu, u nečiji bol i praktično je pojačavate. I on je našao taj jedan fantastičan izraz koji se zove kreativna empatija. Kreativna empatija u prevodu znači razumem kako se osjećaš, tu sam da ti budem podrška, hajde da vidimo šta i kako da nam bude bolje. To nije udupljavanje, mislim ja to tako se šalim malo pa kažem, ali to nije zapravo produbljivanje nečije tuge, nego taj zagrljaj koji nam je preko potreban. On nam je preko potreban, da. I nekako smo možda i učeni na ovim podnebljima, pogotovo muškarci, dakle ne mnogo, mada imaju muškarci to kao neku podršku, zagrljaj, ali nekako smo učeni da zatvaramo te emocije, kažem, pogotovo pripadnici muškog pola, a i mi nekako u savremeno doba, pa kao nešto sad tu se zaštiti od ovoga, od onoga, a zapravo samo treba pustiti. Da, iskreno ti budem, Aleksandra, mi ne možemo da pričamo o tome, a da stvari malo ne gledamo i kulturološki. Mislim, prosto moramo na neki način imati i u vidu taj segment posmatranja stvari. I činjenica jeste da se naši muškarci od malena uče da nekako budu jaki i snažni. I mislim, možda nisam ja pozvana, ima mnogo stručnijih ljudi koji bi o tome pričali, ali ja mogu da dam neko svoje viđenje kroz ovaj moj rad zadnjih par godina. I to, evo, ja ću ti dati podatak u kome za 2 godine 150 ljudi je prošlo radionice. One nisu masovne kao što ljudi možda misle, prosto koncept nije takav. I od 150 ljudi, koliko je prošlo radionice, 3 ili 4 muškarca su samo prisustvovala mojim ovim radionicama zapravo koje ja držim. Tako da to i jeste, ovo govorim ne da bih kritikovala naše muškarce, nego da bih pozdravila sada sve žene i rekla im da evo ovde stojim pred njima, eto, što kažu u tvojoj emisiji, da budem podrška i da kažem da, dragi moje žene, ipak promjena počinje od nas i sve je na nama i šta da radimo. Ali kada negde u društvu nekom sediš i kada se muškarci
muškarci interesuju za to što radiš, između ostalog u okviru svojih poslova kojima se baviš, šta im onda kažeš? Koje im pitanje postaviš? Kako ih na neki način prodrmaš malo? Ono što moram da kažem je pazite, svaki program, svaki rad ima neke, svaki metod rada na polju pozitivne psihologije i samopomoći tih self-help tehnika, svaka od tih metoda ima neki svoj adut u ruci i neku tehniku ili neku vežbu ili bilo koji drugi instrument koji može da ustala sa stvari i prosto da u svakom čoveku probudi onaj trenutak u kome će se malo zamisliti i reći aha, to je onaj aha moment. Da, da. Tako da je to ja imam i kada su muškarci u pitanju i jako rado volim da pričam sa njima jer verovali ili ne, za razliku od žena, što već znamo, koje su mnogo više u emocijama, naši muškarci su onako u logici, ali ih zanima fizika, neuronauka, šta se tu dešava zaista, kroz to mi njima provučemo malo i emocija i onda to nekako dođe Aleksandra na neki dobar kolosek. Ali priznajem, nekako su malo zatvoreniji, malo imaju to i onaj stav ovako. Šta? I samo da ne pričam ja. Dakle. Baš tako. Da. Luisa Hay u svojoj filozofiji insistira i sve bazira na zapravo toj ljubavi prema sebi i da se tu počinje i tu se završava. Izvini, molim te što te prekidam. Ja. Ne, ne, sve si dobro rekla. Da, kada kažemo ljubav prema sebi, nekako mi se čini da tu reč smo sada naučili da izgovaramo, ali da mnogi zapravo ne znaju i to je put otkrića šta je zapravo ljubav prema sebi. Kako bismo mogli da opišemo ljubav prema sebi? Okej, okay, to nije za ovih 5 minuta imamo, ali evo pokušat ću ovako. Najbolje i najbrže rečeno, ljubav prema sebi znači umeti postaviti granice u svome životu. Kada kažem granice, mislim postaviti granice, zapravo naći meru između svojih sopstvenih mogućnosti i zahteva okoline. A to su sve one uloge koje mi u našim životima igramo. Mi smo majke, pa smo supruge, pa smo ćerke, pa smo snahe i jako puno socijalnih uloga u kojima se nalazimo i sve moramo da hendlujemo najbolje što možemo. Kada se priča o ljubavi prema sebi, misli se doći do toga da nađemo neku meru i neki balans u svome životu da bi bio produktivan za nas. To znači postaviti granice, ali pošto ljudi imaju sklonost da priču o ljubavi prema sebi, odmah poistovećuju sa egoizmom, što je naravno pogrešno, ja veoma često na mojim predavanjima kažem, ljubav prema sebi jeste naći meru za svoj život, postaviti granice u odnosu na druge ljude, ali sa svešću da i drugi ljudi imaju iste potrebe kao i mi. Dakle, mi ne možemo napredovati u sopstvenom životu ako nemamo taj osjećaj da i drugi ljudi imaju slične potrebe kao i mi. To su stvari koje se nekako vremenom, da bismo do toga došli, moramo malo da zavirimo u sebe. To je onaj teži deo. Tu ljudi baš ne vole. To je ono kao kad bi mogli sve to tako, neka pilulica, zalilulica i tako to. Ali, nažalost, put ličnog razvoja nije, ja znam da bi voleli da kažem sad kako to je pesma, ali put ličnog razvoja traži duboko gledanje u sebe, a kada smo spremni, a retko ko je spreman, to moram da kažem, da pogledamo u sebe, onda se tu desi da vidimo i nešto što nam baš ne prija. Ali ako imamo svest o tome da šta god da radimo, radimo za naše dobro i da samo ako se suočimo sa sobom i dođemo u kontakt sa sobom, možemo da napredujemo, onda je već sve lakše. Da. Eto, to je nekako najbrže što mogu da objasnim celu njenu filozofiju. Mislim, naravno. Nije, ali ta ljubav prema sebi je to. Upravo je najčešće taj disbalans, Aleksandra, u primanju i davanju. Koliko to dajemo i šta se dešava? Dođemo, dajemo i želimo i osjećamo se dobro dok dajemo. I to jeste divan osjećaj, pružati drugima i davati. Ali kada nije dobar? Nije dobar kada se probudimo jedno jutro i nemamo više šta da damo. Postajemo iscrpljeni, isceđeni, nezadovoljni. E tada pričamo o ljubavi prema sebi. Biću dobra tebi,
ako budem znala dobro da vodim računa o sebi. Ako ne budem umela dobro da vodim računa o sebi, jednog dana postaću jedna isleđena krpa koja više nikome neće biti dobra. I to je nekako najbrže što mogu. Ne mogu brže. I nekako mi se čini samo da je važno još da napomenemo ljudima koji počinju da rade na sebi da, eto, dakle, nije uvek lako, budu trenuci kada je uzdrmano, ali da su efekti zasigurno dobri i bolji. Dakle, uvek ste na stepenici više od onoga da niste ništa radili na sebi. Tako je. I jako mi je važno da kažem, iako ja propagiram jednu konkretnu filozofiju, zapravo jedan metod, jako mi je važno da tvojim gledalcima kažemo u ovoj tvojoj emisiji da onoliko koliko je ljudi, toliko je različitih načina i metoda ličnog razvoja. Nekome će baš Luisa Hay prijati, neko će želiti neku drugu metodu i to je u redu. Nije ni svaka metoda za svakoga. Zato je jako važno nekako kada ljudi žele da preduzmu nešto i da sebi pomognu, da nekako prosto istražuju. Stvarno nam je sada dostupno sve. Imaju mogućnosti, toliko je u Beogradu divnih holističkih centara. Toliko je mnogo i zaista onog dela stručne pomoći, ali ajde mi pričamo o tehnikama samopomoći, pa zato pričamo o holističkim centrima. I stvarno, važno je da svako oseti sebe i da za sebe pronađe baš ono što će mu prijati, jer samo kroz nešto što nam prija možemo da sebe samo motivišemo da krenemo nešto. Kako izgledaju trenutne aktivnosti kada je u pitanju Heal Your Life program, tvoje trenutne aktivnosti? Sada nas neko gleda i to je naredno pitanje koje želi da postavi. Hvala ti. Možda nije lepo, ali evo ja ću malo zloupotrebiti. Sada radim već jedan, evo, unazad par nedelja. Ne znam da li znaš da imamo jednu divnu vodu, Jana voda sa porukom. Njima je inspiracija Luisa Hay i imala sam prilike da kolegama iz medija prezentujem i držim jednu mini radionicu i da ih nekako na neki način im približim ceo taj koncept. Jer ljudi čitaju knjige, znaju mnogo, ali nije isto čitati knjigu i primeniti to konkretno kroz konkretne vežbe. Tako da i dalje radim na promociji kako ličnoj, priznajem. Da, dobro, to neraskidivo je. Tako je, tako i na promociji samog programa. Upravo mi se završio dvomesečni seminar kao neka mini škola koju sam nazvala Ucelovite, iscelite svoj život, ali ne sa konotacijom izlečiti, nego sa konotacijom uceloviti, zaokružiti i uceloviti sopstveni život. Trajala je 2 meseca kroz 4 studijske radionice veće. Imala sam divnu grupu koja je upravo to završila i sada prelazim na još jedan viši nivo, idem jedan korak dalje. Moram da kažem da sam za ovo vreme se trudila da prikupim što više znanja i bavila sam se i sobom i sada želim to da nadogradim tako što ću vrlo brzo imati jedno novo polje na kom ću delovati isto dalje u tom smeru Heal Your Life-a i tako. Eto, to je i planiram preko leta da se odmaram, Aleksandra, i da se spremam za kraj leta kada ponovo kreću seminari i baš sam planiram novi singl u septembru. Koliko se tu promenio tvoj odnos? Onda si među ljudima iz medija važila za ranije pre Heal Your Life programa. Dakle, nekoga ko je znao da bira i ko je dolazio ili nije dolazio na ono što mu se dopada ili ne. Da li se sad nešto promenilo još više? Dakle, su i te granice još sada više? Još su više, zato što sad stvarno muzika, ja to besomučno ponavljam, muzika je čežnja moja duše. Muzika, iako to ljudima ne deluje, jer me dugo nema, ali ja sam sve vreme u muzici, ja radim muzičke afirmacije. Na mom sajtu dobremisli.com, eto to sad hvala, mogu da nađu pevajuće afirmacije. I mislim da ću čak i u Heal Your Life-u koristiti svoj glas za te pevajuće afirmacije. Sad se tek ne odričem muzike, pogotovo onako kako je ja vidim i želim. Više mi nije važno da li će moje pesme da sluša 5 ili 1500 ili 5000 ljudi ili samo 2. Sada i muzika predstavlja moju čistu želju i kreaciju bez ikakvog opterećenja i izdaću singl
koji je radio Mare, koji je radio Mariji molitvu, Mare je radio tekst, Kamba je radio muziku. Spot ćemo snimati Nadi Bojani, evo sad već brzo u toku leta. I jedva čekam. I potpuno, Aleksandra, mogu da vidim sebe na oba koloseka i nemam problem s tim. I znam da ljudi koji čuju ovo što govorim i ljudi koji mogu da prime moju energiju, nemaju problem sa tim. I nekako nisam još se susrela sa tim da kao jao, pa kako, otkud vi, pa ne postoje ta pitanja. To je nebitno. Da, potpuno nebitno. Tako da dobro je, eto sve je stvarno dobro, baš dobro. Da, i to je ta rečenica. To je poruka. To je ta rečenica. Hvala puno, Ksenija. Hvala, Aleksandra. Puno sreće u daljem radu, na daljem putu i u ljubavi prema muzici. Čekam te da dođeš prvom prilikom. Hvala tebi na pozivu i pozdravljam gledalce. Slušamo neke stare pesme koje žive i danas. Može. Do bola ti si me doveo sam. Ti sve vrati se do zadnje prevare. Vratim tvoj put do vrata istine i pravdam ti sve u noći tragove. Kad se prolije laži, reči zabole, tad sve prestaje. Do bola ti si me doveo sam. Kasno je, svoj pronađi put i ne zanima me kuda vodite. Do bola ti si me doveo sam, lađe mi tonu i hvata me strah. Do bola, nek ti sve vrati se do zadnje predare. Do bola ti si me doveo sam, lađe mi tonu i hvata me strah. Do bola, nek ti sve vrati se do zadnje predare. Zadnje prevare.